Sa Suzana Mančić odlazi u penziju, ima mnogo godina. Pravo je čudo, što ovoliko dugo trajem poznato TV lice Suzana Mančić nakon karijere duge nekoliko decenija i mnogobrojnih nagrada koje je osvojila u svetu show biznisa, donela je odluku da se penzioniše. Imam mnogo godina radnog staža, a sad imam i godine starosti, tako da ću ja i te kako da se penzionišem. Penzija je jedna fenomenalna stvar, rekla je Suzana. Međutim, njen odlazak u penziju ne znači da je više nećemo gledati na malim ekranima, a kada se osvrne na svoj dugogodišnji rad Mančićka priznaje da je veoma ponosna, iako je tokom karijere imala mnogo uspona i padova. Ne možemo da živimo od nekih svojih snova i da se uljuljkujemo, jer karijera ima uspone i padove i pravo je čudo, što ja ovoliko dugo trajem. Realna sam. Pogledajte koliko mladih ljudi se bori za svoje mesto pod suncem, koliko se njih bori za svoje pozicije. Pa neću ja tako lako da ustuknem, ni oni stariji se nisu meni izmicali nego su me pustili da se ja borim. Prema tome život je borba, nema tu šta, istakla je i dodala da se karijera mladih ljudi u ovo moderno doba mnogo razlikuje u odnosu na vreme kada je ona počinjala. Iako smo svedoci njene ogromne popularnosti i uspeha koji je postigla, Suzana priznaje da današnji tempo koji imaju pevači sigurno ne bi izdržala. Ranije to nije bilo tako. Estradne kuće su vodile računa o nama, nisi morao da budeš broj 1, da bi išao na koncerte, a sada je to tako. Sada se peva po klubovima, počinju da pevaju u jedan noću, pa ja sam tad završavala nastup i ja prosto ne želim taj tempo rada, a mislim da ne bih mogla ni da ga izdržim. Ostarila bih vrlo brzo uz takav način nastupanja, a ja ne želim da ostarim, iskrena je bila Suzana. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.